krojački zanat jedan je od najstarijih zanata na našem prostoru. Kada govorimo konkretno o krojačkom zanatu, to zapravo podrazumeva izradu novih ili popravku postojećih predmeta. Međutim, svi smo svedoci da pod uticajem modernizacije i razvoja modernog doba menjaju se svi zanati, a samim tim i krojački zanat. Ipak, ovaj zanat koji možemo reći s punim pravom, za razliku od ostalih zanata, ne izumire. Nalazimo se u krojačkoj radnji koju je nedavno otvorila Gorica Nešić. Gorice, kako ste došli na ovu ideju i ko vam je pomogao u celoj ovoj priči? Ja sam prošle godine otvorila krojačku radnju. U stvari, želja mi je bila da radim šivenje posteljine po meri. Znači, šivenje svih dijelova posebno, jastučnice, čaršaf i organske navlake. Dobila sam sredstva sa Nacionalne službe za zapošljavanje i tada sam krenula, znači to je bilo u julu prošle godine. Želja mi je bila da sve to radim posebno, jer videla sam da dosta ljudi traži, velika je potražnja za svim delovima posteljine ponaosob i po merama. Pomenuli ste da ste sredstva dobili od Nacionalne službe za zapošljavanje. Koliko vam ova sredstva znače i šta je bilo potrebno prikupiti od dokumentacije i da li je bilo teško sve to sakupiti kako biste pokrenuli i otvorili svoju radnju? Pa ne, nije uopšte bilo teško. Velika je pomoć ljudi koji rade u Nacionalnoj službi i dosta mi znače ta sredstva. Najviše znače za uplatu doprinosa i za repromaterijal koji se kupuje. Mašine sam imala svoje, tako da samo za materijal i za uplatu doprinosa mi jako znači. Radnju ste otvorili prošle godine, a kada ste zapravo izučili ovaj zanat? Pa ja sam odavno već to radim, ali sam najviše samouka. Mislim, ja to mnogo volim da radim. Od malena sam radila ručne radove, heklanje, pletenje i to, ali sam volela i šivenje. Sve sam, u principu sam sve sama naučila i uz pomoć raznih sa YouTube-a klikova. Može se zapravo reći da ste svoj hobi pretočili u posao od kog zarađujete. Pa da, tako je, da. Sada od toga živim trenutno i sada mi je to osnovna delatnost. Pomenuli ste izradu posteljine. Koji su to još predmeti koje imate u ponudi? Sada trenutno, pored posteljine, radim korpice za hleb, torbice višenamenske, ukrasne jastuke od mebla ili od posteljnog platna, torbice za vino, torbice za escajg i tako. Da li možda imate i neke predmete po poručbini posebno i koje vaše mušterije na kojima insistiraju pa da ih izradite? Pa da, uvek ima nekih ideja. Radila sam kecelje razno razne, torbice, razne jastuke, dečije, svašta nešto i krenula sam da radim i komplet opremu za krevetac. Koji su to materijali od kojih najčešće izrađujete svoje proizvode? To su pamučni materijali. Ja trenutno u ponudi imam dve vrste materijala. Ramforce pamuk, to je glatki pamuk, i imam običan pamuk, šifon. Da li je teško nabaviti materijal za rad? Pa sad malo jeste teže. Teže je malo zbog dezena nabavljati materijale. Ja ih nabavljam u Novom Pazaru. Imam jednu firmu sa kojima već duže vreme radim i oni su mi stvarno, što se materijala tiče, najbolji. Najbolje materijale, najkvalitetniji imaju. Kada govorimo o zanatima, konkretno o krojačkom zanatu, ne možemo da ne napomenemo koji su to alati koje vi koristite u svom radu. Ja koristim trenutno dve mašine. Mašinu sa 5 konaca endlericu i ovu ravno štepajuću mašinu. Ja sam, odskoro sam i kupila ovu mašinu sa 5 konaca, do sad sam radila sa ravno štepajućem i sa endlericom sa 3 konca i mnogo mi je bilo teže, sad je mnogo ubrzanije i brže se izrađuje. Vidimo da ovde u vašoj radionici tu su dve mašine, da li možda imate i pomoć? Da, pomoć imam od moje bratičine, tu je najviše kad mi treba oko pakovanja. Ko su vaši kupci? Kupci su mi, da kažem, iz cele Srbije. Ja sam krenula prvo preko interneta, preko društvenih mreža i sad polako kako se širi prodaja, sad imam dosta i ovde u okolini. Pomenuli ste prodaju putem interneta, nekako savremeno doba sa sobom nosi i nove
savremene prosto trendove, da li je kupovina, odnosno prodaje vaših proizvoda putem interneta sada, da kažemo, primarna u odnosu na neki tradicionalan način kupovine? Pa sad ljudi najviše kupuju preko interneta. Mislim, ja više volim uživo da im pokažem te materijale i to, ali dosta preko interneta kupuju i imam dosta ljudi koji se vraćaju, koji su jednom kupili i sada non stop se vraćaju i preporuka njihova isto. Ja se trudim stvarno da svakog ispoštujem, da odradim sve kako treba i vidim da su ljudi stvarno zadovoljni. Kada govorimo konkretno o novim poslodavcima na tržištu, da tako kažemo, jako je bitno u nekim situacijama udruživati se sa drugim sličnim zanimanjima. Konkretno, vi ste se nedavno pridružili jednom udruženju. Ja sam se nedavno priključila udruženju žena Orašac. Ja mislim da je u ovo vreme najbolje u nekoj zajednici i one su mi veoma jaka podrška. Ne radimo isti posao, znači ja se bavim šivenjem, one rade izradu kolača, zimnice i to, ali smo jedna drugoj podrška. Koliko ta podrška znači u ovim vremenima? Pa jako puno. Ja mislim da čovek kao pojedinac ne može baš da se probije kako treba, ali u tako nekoj zajednici, ali kad su svi složni i kad su svi jedno drugom podrška, to je mnogo lakše. Udruženje žena je nedavno pokrenulo i portal e-pijaca. Da li će se možda na toj e-pijaci pronaći i neki od vaših proizvoda? Naravno, evo polako smo počeli da ubacujemo proizvode i krenula je ta pijaca, evo već je bila skoro prva poručbenica sa e-pijace i kako koji deo radim, slikaćemo i naći će se na e-pijaci. Kako vi ste neko ko je nov na tržištu, da li možda imate u planu neke novine da unesete u svoj rad u buduće? Pa ja sam sad krenula i vez na materijalima. Imala sam jednu kecelju vezenu, sada radim za uskršće da bude vezene šustikle u kombinaciji, znači šiveno, vezeno, heklano i torbice za jaja će da budu sve u kompletu. Spoj modernog i tradicionalnog, reklo bi se. Pa da, moramo tako, tradicija da se ne zaboravi, ali mora nešto i moderno. Tradicija je naravno tu da je negujemo i prenosimo na mlađe generacije, a koliko su zapravo naši sugrađani zainteresovani za očuvanje iste? Pa ja mislim da su sad sve više, jer vidim sad i po sajmovima, sad smo bili na sajmu turizma, isto smo tamo izlagali, dosta je njih zainteresovano za očuvanje tradicije. Kakva su iskustva sa sajma turizma? Ljudi su prilazili, interesovali su se za proizvode i uglavnom su pozitivne iskustva.